6.7.2023. godine. Kosi bench, raz snagu, za veliku snagu, pa da pokušamo nešto. Ave. Ljudi, uspjeli smo nešto dobro. Jeste za snagu je, znači 346 kg. 346. Bilo je 326 prošli trening, sad smo radili na 346. Mislim da je ovo moj maksimum, da ja više na ovom odskakanju, mislim na ovom odvajanju, što se izdvajam, znači, sa ovoga, znači, razvaljuje me. Ne vjerujem da ću više ići na ovu težinu ikad. Šta da vam kažem? Bila mi je želja, u glavi mi je bila želja, u glavi iz prvog pokušaja. Znači iz prvog pokušaja sam uspio. Znači klocne su tu su klocne, stoje, znači ploče su tu, ovo su pune ploče od 90 kg, znači ove velike 90 su. Znači samo šipka, eto ja računam 20, ona je, nemam pojma, kad je bila prepravljena da se biti jako je zajebana, zato što tu nema, ti možeš da ga malo kriviš, da ga cimaš, možeš samo klupu da pomeraš i ništa više, ali ovo mi danas usralo, znači ja
Znači imao sam tako usrane dane da ove nedelje, znači ne bih poželeo nikome od vas. Mislim, neću da vam kažem, da vam pričam neke gluposti, da vam pričam moje neke stvari, probleme, da vas ne bacam u stondaru. Ipak, koji dan zna, četvrtak, samo trenirajte jako i peglajte. Pustite one likove što druge snimaju, skinuli smo i to sa dnevnog reda, znači nema više toga, nema više onog podjebavanja. Šta, možda ima po neko klipa, ali to više nema, ne postoji. Završili su svoje ti frajeri veliki, da su neki frajeri, oni bi imali muda pa da legnu po te. Bilo kojeg čovjeka. Ja ne kažem da ima ljudi kojima nije objašnjen neki trening i nešto. Ili ne to, nego jednostavno nisu tražili ništa, nego dođu tamo da se jednostavno ispadaju smešni, ali to su neki ljudi već, šta ja znam, u nekim godinama, tako da njima dođe bilo šta, da se, ne znam, neću da pričam o tome. Ja govorim o pravim sportistima, lik lomi nogu i ovi mu se smeju, znači snima ga i stavlja, znači ima 520.000 pratilaca na sprdačini od ljudi koji, na primjer, ginu. Znači, momak na benču je poginuo, znači, srce mu je puklo, znači, jednostavno je dečko poginuo, znači, pala mu je, kako Rusi kažu, štanga, mu je pala, znači, na grudni koš i dečko je umro. Znači, jednostavno, niko nije očekivao da će, kad ga je vraćao, kad ga je već podizao prema gore, da će da padne mu na grudni koš. Niko ni najmanje se nije nadao, jer dečko je bio kao zver. Ima tu milion primjera, milion sprdačina. Koga god vidite da se s nekim sprda, prijavite ga. Ja sam išao nekom drugom linijom, tako da mogu da se neću da pričam ništa. Znači, šta da vam kažem? Čuvajte se, krljajte koliko možete. Ovo ovdje je pakao, ovdje ima, sad ću reći, ovdje nema klime, nema ništa, isečene su žice od klime, znači ništa, znači sve, tražili su klimu, dobili su, ali su isekli. Zašto? Nemam pojma da u nekom se grejalo, šta znam, i uključili su bili grejali. Nije važno šta, nije važno, to možda kući sigurno kod sebe ne bi uradio, ali ovdje je uradio, znači klima je isečena. Još lik priča, još im ostavim, daljinac im ostavim, da povećavaju hladnoću, da oni su to sve sjebali, razbili nogom. Mislim, ja nemam ništa, da dođem ja u klub, na primjer negdje gdje sam ja trenirao, ja sam sve slagao cakom pakom, znači sve je bilo u redu i kako treba. Ljudi, volim vas sve puno, danas smo uradili odličan trening, sutra me čeka težak dan, nebitno šta je u pitanju, ali težak dan me čeka, volim vas sve puno, Serbian, Strongman, Kaciga, Ivan Kaciga, što su govorili kao šlem, da, na ruskom se kaže šlem, naravno, da vas pozdravim sve puno i da kažem, probajte, evo, sedite ovdje, imate klosne, ne tu, ja govorim da svi možete da radite snagu, snaga je odlična, jer vi možete da uradite jako veliku težinu sa ovim stvarima što radite. Znači, možete da uradite kad, na primjer, dođete sami negdje ste u klubu, ali, brate, namesti sebi. Nemoj da gledaš druga da se pospjeva tamo da ti padne tek da ti slomi rebra. Ništa, ljudi, volim vas sve puno. Šta da vam kažem? Krkajte, jedite i sve, volim vas sve puno.